Generalni sponsor serijala Pusti svoj glas, Fondacija Hemofarm. Poštovani gledalci, upravo počinje muzički šou Pusti svoj glas, koji će vas uveriti da na ovim prostorima ima mnogo talentovanih mladih muzičara. Potraga za najvećim talentom trajeće više od 10 nedelja, a da li su oni na visini svog zadatka, odlučit će naš tročlani žiri, koji ćemo poznati u narednim minutima. Nikola Matić, pevač Braveheart Band, kompozitor i tekstopisac. Muzika je moj život, a ljubav doživotna inspiracija. Muzikom se bavi od malih nogu, svira više instrumenata i dobitnik je mnogobrojnih nagrada i solo pevanja. Pusti svoj glas je pravo mesto za afirmaciju i promociju mladih pevačkih talenata. Takmičari će imati jedinstvenu priliku da kroz ovaj muzički šou nauče mnogo stvari oko scenskog nastupa, pevanja i snimanja na televiziji. Upoznaće mnogo novih prijatelja i steći će publiku koja je izuzetno važna za njihov dalji muzički razvoj. Pored muzike, student je završne godine učiteljskog fakulteta i majstor karatea. Svojim glasom i šarmom prikupio je simpatije publike i, kako sam kaže, za njega je aplauz najveća pohvala. Pusti svoj glas je novo muzičko takmičenje koje mnogo obećava, a kao član žirija bit ću veoma iskren, pravedan i maksimalno ću se truditi da im ukažem na greške, dam konstruktivne savete i pomognem im da izgrade svoj autentični muzički izraz. Damir Stričević, klavijaturista. Muzikom se bavi dve decenije i u tome je opstao zbog svoje velike ljubavi prema ovoj vrsti umetnosti. Kada sam pozvan da budem deo projekta Pusti svoj glas, gotovo bez razmišljenja sam prihvatio. Član je Joe Lugano benda. Volju za izvođenjem dobre muzike dala mu je upravo publika kojih je nekolicinu svojim čarobnim izvođenjem uveo u svet ljubavi. Zbog toga i jeste član našeg žirija. Smatram da je ovo takmičenje odlična prilika za mlade ljude da steknu neophodno iskustvo u bavljenju ovim poslom. Njegove kolege kažu da je zbog svoje ambicije i skromnosti odličan saradnik. Uvek je tu da da iskren savet i da svakoj pesmi da posebnu čar. Iako će biti nezgodnih situacija za nas, članove žirija, siguran sam da ćemo se svi jako dobro zabaviti. Bane Jovanović, muzičar, vokalni solista, muzički producent. Muzikom se bavi dugi niz godina. Tražimo glas koji će biti najbolji. Prošao kompletan put akademskog obrazovanja. Prema kandidatima ću biti strog, ali vrlo pravičan. Dobri idu gore. Iskustvo stica u brojnim studijima kao kompozitor i producent, a kao muzičar na klubskoj muzičkoj sceni Srbije. Pobednika ovog takmičenja očekuje pevačko ostvarenje. Pesma kojom će se prikazati u najboljem svetu. Sarađivao je sa imenima kao što su Dušan Petrović, Dejan Abadić, Vlado Georgijev i radio je na projektima sa Sašom Vasićem i Vukašinom Brajićem. Samo napred i bez treme. Veliki aplauz za članove žirija. A sada ćemo nešto reći o pravilima takmičenja kako bi gledaoci i kandidati znali šta ih očekuje u ovom serijalu. Očekuje nas uzbudljiva borba preko 60 takmičara, ko će od njih najduže uveseljavati publiku i dogurati do finala. Najvećim delom odlučit će vaši SMS glasovi i naš žiri. Dakle, dovoljno je da pošaljete broj vašeg favorita na broj telefona 2525 i tako omogućite nekom od vaših omiljenih takmičara da se kvalifikuje u finale. Večeras ćemo čuti 7 kandidata. I zato šou može da počne. Spremite se za neviđeni spektakl. Kandidatkinja koja probija led je devojka koja u svom glasu nosi veliku energiju. Zato velikim aplauzom pozdravite Andreju Sente.
take it. When the violence got such silence, who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, there are fighters with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, there are crying. In your head, zombie, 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 what's in your svaka čast, a sada da vidimo kako će žiri glasati. Molim vas, podignite kartone. Tri zelena. Molim vas, veliki aplauz. Što znači da ideš u baraž. Nikola, reci nam kako ti se svidjelo njeno izvođenje. Njeno izvođenje je bilo korektno i intonativno. Je bilo malo nekih greškica i falilo mi je energiju u refrenu. To je trebalo još jače da pukne. Ali sve ukupno je korektno. Damire? Da, složio bi se da je možda malo nedostajalo energije, ali obzirom da si prvi takmičar, bilo je dobro, svaka čast. Hvala. Bane, šta ti kažeš? Bilo je malo nesigurno, ali kako je pesma odmicala, tako je bilo sve bolje. Tako da, svaka čast. A sada je na redu simpatična Vanja Fehir, koja će vas zasigurno kako svojim glasom, tako i osmehom definitivno kupiti. Kucnuo je čas istinu da čujem, voliš li me još, sutra putujem. Htela bih da znam šta me ovde čeka, ako ti se vratim iz daleka. Zagrli, sad me jako zagrli, kaži mi nešto lepo, slaži mi da još ima me u srcu tvoj.
mene, za tebe sloboda, ivicom života, moja duša hoda, našu tajnu nikom nemoj lako dati, u snovima meni, bar ponekad zvrati. Zagrli, sad me jako zagrli, kaži mi, nešto lepo slaži mi, da još na audiciji. Ti si želja mog života. Da, to je bila ta pesma koja se ponovila milion puta. Molim vas, glasajte. Žiri se slaže da si ti dovoljno dobra da ideš u baraž. Dva zelena svetla. Komentari Nikola. Da, ovako. Pre svega ovo je jedna lepa pesma i ti imaš jedan lep glas koji pristaje ovoj pesmi. Ali meni se nije dopalo zato što si konstantno ispadala iz matrice. I to nije bilo svakako dobro. Bilo je tu i nekih tehničkih nesigurnosti, ali mislim da ipak treba da te pustim u baraž. Hvala. Damire, izvoli. Meni se čini da je pesma, baš zato što nema ritma, mislim, nema neke perkusije ili neki bubanj, nešto da bude jednostavnije pevaču, posebno pevaču početniku, koji prvi put nastupa na televiziji, možda je trebalo neku drugu pesmu izabrati da se ne bi došlo do ovog gubljenja sa matricom. Eto, zato sam ja dao crveni zbog te nesigurnosti. Jeste, u svakom slučaju jako nezgodna matrica, mislim, treba reći samo kandidatima koji će tek pevati da nikako ne biraju ovakve pesme, jer je problem uskladiti se s tim klavirom. Bane, izvoli. Ovde je već dosta toga rečeno. Izbor pesme treba da bude prilagođen nivou iskustva i sposobnosti, ali u ovom slučaju, eto, jedan fin glas je presudio ovoj odluci da kandidat ode u baraž. Hvala. Okej, hvala Vanja, idemo dalje. Karizmatičnost je ono što scena najviše voli, a da je zaista tako, dokazat će nam i sledeća kandidatkinja Tanja Jovanović, koja će nas sve ovde razigrati. Molim vas, jedan veliki aplauz za nju. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a
tebi smeta, što bi zbog tebe i na kraj sveta. Luda za tobom, što ti to može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, pa tebe briga, tebi je ljubav samo igra. U ovoj sobi previše mraka, hoću da bežim, ali nisam jaka. Ja tebe volim čak i kad se svetim, pa želim da ti doletim. Lude za tobom, šta ti tu može, kad još te čuvam ispod kože. Lude za tobom, a tebi smeta, što bi zbog tebe i na kraj sveta. Lude za tobom, šta ti tu može, kad još te čuvam ispod kože. Lude za tobom, a tebi briga, tebi je ljubav samo igra. Kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi smeta, što bi zbog tebe i na kraj sveta. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebe briga, tebi je ljubav samo igra. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi smeta, da li na kraj sveta. Luda za tobom, šta se tu može, kad još te čuvam ispod kože. Luda za tobom, a tebi briga, tebi je ljubav samo igra. Žiri, hoćemo na glasanje odmah. Bravo, Tanja, prolaziš u baraž. Kako si se osjećala na sceni? Pa, slobodno, razi ga. Dobro, ima malo... Prestanemo se ušto u ljenstvo. Nije strašno, Nikola? Pa evo ovako, pre svega da je pohvalim zato što ima tu dobru energiju i strašnu harizu. Zbog toga sam najviše glasao. Pevanje nije bilo baš sigurno i na tome treba raditi. Ali eto, zbog te harizme koje je jako bitno u ovom poslu, ja sam odlučio da ti dam zeleno svetlo. Pa mogu ti reći da si napredovala dosta od proba i audicija. Damire? Da, to bi ja iskomentarisao isto. Sjećam se kad smo bili na probi da to je bilo jako klimavo. Ovo je bilo dosta bolje, ali po mojom mišljenju još uvijek to nije... Mislim, iz tog razloga sam dao crveni, nisam nešto baš posebno oduševljen. Govorim čisto o pevanju, što se tiče nastupa ovog drugog dela, to je bilo okej. Hvala, Damire. Bane? Definitivno je pevanje bilo najnesigurnije ovde, od celog nastupa. Gdje si glasao? Zbog harizme, normalno. Zbog harizme? Imate neke simpatične pokrete, to je, onako sve deluje simpatično, pa... Hvala. Eto, to neki... Jesu to neki pokreti slični kao Lepa Brenna u spotu? Jesi gledala spot možda? Jesam. Ja mogu da kažem, ima tu zmiju. Dobro, molim vas još jedan veliki aplauz, Tanja Jovanović. A naša sledeća takmičarka je Marija Dudovski, koja će poželiti sreću sebi, a i drugima. Marija, izvoli. Thank you.
koliko to boli, al ne znam i neću saznati da li ću ikad i kog tako ljubiti. Al ne znam i neću saznati da li ću ikad i kog tako ljubiti. Poželi sreću drugima, kad nema moje ti ja. Glasajte. Da, da, nadali smo se takvom ishodu. Stvarno, ostila se jedna sigurnost na sceni, ona je prosto plenila. Nikola, izvoli. Da. Pre svega, lepo odabrana pesma. Emotivna i ovako. Meni se nije dopalo zato što su ti strofe bile preagresivne, a refren je bio onako malo mlak. Tu je trebalo malo više energije. Da se pokaže ta emocija. To mi je falilo. Pa pričaš kao da si dao crveno. Pa da, ne pričam, da, zapravo moram da joj kažem šta nije bilo dobro. A ovo ostalo što je bilo dobro jeste njen osmeh i njen glas i dobro je to, dobro je. Okay. Damire? Meni se čini da si baš dobro izabrala pesmu, da ti leži, meni se ovo sve ukupno dopalo, obzirom da je tek početak takmičenja, verujem da će biti sve još bolje i bolje. Pesma nam je dobro poznata sa audicije. Posle su svi nazvali Lepa Brena, posle audicije, ako se sećate. Da, da. Bane? Ali napredak se čuje od audicije do sad, tako da... Dosta je bolje nego tad. E sad, početak je takmičenja, pa nesigurnost, pa sve ostalo. Ali možda bude dobro. Hvala. Ništa, hvala vam puno.
Hvala žiriju. Molim vas aplauz za Mariju Dudovsku. Veliko je bogatstvo znati kako se stvara. Shodno tome, mogu reći da je naša naredna kandidatkinja Aleksandra Mandarić bogata i ambiciozna devojka. Poslušajmo je. Možeš da ustaneš, slobodno. Koja je ovo pesma što si izvodila? Od Liki Parka nam. Žiri, glasovi. Eto, šta reći? Ja znam da naš žiri jako voli autore. Da, svakako. I neki od nas i jesmo autori, tako da naravno da voli. Šalim se, uvek pohvaljujemo ljude koji prave nešto novo i trude se da nešto stvore, da. Ovo je moglo biti i sigurnije, ali zato što si ti tako hrabra, izašla si ovdje sa gitarom i to si sve iznala
na neki korektan način, ja sam dao zeleno svetlo za Varaš, tako da eto, samo napred. Evo samo da pitam, Aleksandru, ili imaš šanse da nam izvedeš neku svoju pesmu u nekim narednim emisijama? To sam i planirala. To si planirala, a reci mi šta ti je inspiracija za stvaranje? Osećanje. Osećanje? Uvek. Molim vas aplauz. Aleksandra je jedini autor koji imamo u ovom show programu. Damire, kad se tebi svidalo? Iskren da budem, ja nisam bio za to da ti sviraš i da pevaš. Da. Nego samo da, isto kao i ostali učesnici, da ideš na matricu. Smatram, mislim, poštujem to, nije uopšte jednostavno izaći i svirati i pevati u isto vreme, ali mislim da bi mogla više da se fokusiraš na samu pesmu, na samo pevanje. Ako je već problem da budeš na sceni, da ne znaš šta ćeš da radiš, možda uzmeš gitaru. Nije problem da sediš sa gitarom na sceni, ali da mislim da bi bolje sve ukupno zvučalo. Tvoje sviranje gitare je u redu, ali mislim i tu treba još trenirati, tako da. Mi sada vidimo ukupnu sliku. Ja sam navikla na gitaru, znaš. To je malo problem, možda gitara malo trži. Između ostalog i to, da. Ali pojenta je to što meni mnogo lakše da si jednom i da pevam, nego samo da pevam. Voleo bi u nekoj sledećoj emisiji da te vidimo uz matricu, a ti se... Slažem se s tom da vidim. Eto, toliko. Pa poenta jeste da bude matrica, to jest da bude teže. Svi mi volimo da sviramo i da pevamo i to je super i onda nam je lako zato što onda ne moramo toliko pazimo na neke druge stvari. Suštinski matrica u buduće, e sad ovo bi sve bilo još mnogo bolje da si ti nam izvela neku svoju pesmu. Ali dobro šta, je tu je. Pa ako bude bilo da si izvodimo pesmu, ću morati da bude na gitari. Ali možemo čak i da napravimo. Sve da napravimo. Ili ako pobediš na ovom takmičenju, dobit ćeš pesmu i spot. Tako da, eto, trudi se, daj sve od sebe. To važi za sve, tako da, evo, možemo sledećeg. Tako ćemo, molim vas, još jedan aplauz za Aleksandra. U vaš trenutak svojom mirnoćom u glasu veliku količinu nežnosti uneće naša naredna takmičarka Radmila Stojaković. Uživajte. Thank you.
biti dalje sam. Dole ne gledaj, ne. Moje suze prema tebi padaju. Moje suze prema tebi padaju. Moje suze padaju na gore. I ovo je bila Radmila, molim vas veliki aplauz za nju. Radmila, je li bilo treme? Malo. Malo. Da vidimo da li žiri sada ima tremu. Glasovi, izvolite. Brzi prsti. Dva zelena, jedno crveno. Radmila ide u baraž. A da čujemo Damira, zašto si dao crveno, Damira? Ja. Pa ja primećujem da je bilo napretka. I u pevanju i u koreografiji, da tako kažem, u odnosu na ono što smo viđali i na audiciji i na probi. Tako da je to za svaku pohvalu, ali sve ukupno nisam nešto bio oduševljen. To je to. Matić, Nikola. Da, ja se slažem sa Damirovim komentarima, ali svakako da ona ima potencijale i da je to jedno lepo lice koje bi televizija volela. Njeno lice ti zvuči poznato. Da, da, da. Bilo je tu nesigurnosti, nekih falševa na krajevima, ali eto, ja sam dao zeleno svetlo, pa da vidimo šta će biti u baražu. Dobro, hvala. Bane? Ja isto mislim da je bilo dosta nesigurno. Da kad bi bilo sigurnije, odmah bi bilo i bolje. Ali na osnovu te tako harizme i svega što je pratilo to pevanje, ja mislim da tu ima potencijala. A reci mi samo, misliš, ako prođe, da li treba da peva ovaj stil muzike ili bi mogla da nešto promeni u izboru pesme ili tako nešto? Pa to mora da bude na njoj, mora malo se oproba i u ovom i u onom pravcu muzike, pa ćemo da vidimo dalje kako i šta. Dobro, Radmila, pripremi se za baraž, pa vidimo se posle. Ove godine nisu toliko važne kada u vama pleše veliki talenat, dokazat će i naša poslednja takmičarka za večeras, Korina Troća, inače najmlađa učesnica u ovoj emisiji i zvezdica koja će već sada zablistati. Podržimo je jednim velikim aplauzom. I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never had before, no. And I just gonna tell you right now, to do. I believe, I really do believe that something's got a hold on me, yeah. Oh, it must be love. Oh, something's got a hold on me right now, child. Oh, it must be love. Let me tell you now, I got a feeling, I feel so strange. Everything about me seems to have changed. Step by step, I got a brand new world. Stay at home. Whoa, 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 oh, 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 oh
Bravo, molim vas još jedan veliki aplauz za Korinu. Uspjela je da savlada trijemu, uspjela je da savlada pesmu. A da vidimo što žiri kaže. To je jednoglasno, ideš u baraž, ako ne... Što se mene tiče, možda prođeš i dalje. Ovo je tako bilo energično, tako dobro. Styling fenomenalan. Nikola? Da, najmlađa učesnica i najsigurniji nastup svakako večeras. Napravila si dobru atmosferu u ovom studiju i nas si kupila i zato je ovo zeleno odmah bilo koji stopa. To kupila? I samo naprijed, super. Damir Stričević? Meni se dopalo, kompletan nastup je bio, sve ukupno je bilo jako, jako dobro, svaka čast. Pane? Ovo se meni večeras najviše svidelo ovdje, je bilo kompletan jedan nastup. Sa sve scenskim nastupom, sa sve dobrim frazama, sve je bilo na mestu, bravo. Taj je fenomenalan, šešir na nivou. Šešir srećni, da, to je taj srećni šešir, tako sad da. Sad bez njega ide, to je to. Dobro, ona je posljednja takmičarka za večeras. Evo sada nek se svi kandidati spreme za baraž, pa kroz koji minut se vidimo ovdje. Dragi prijatelji, uživali smo u izvođenju ovih prelepih mladih ljudi, a sada je došlo vreme za baraž. Od njih sedam koliko je u baraž ušlo, dvoje će proći dalje. Tako neka najbolji pobedi. Baraž počinje. Korak iznad duge, tanka linija, koliko još samo kilometara. Pravim te od svega što mi neko da, opet svoje misli govorim na glas. Pogledaju sunce iznad oblaka, to što tamo vidiš, to smo ti i ja. Pogledaju nebo, pogledaju san, to se zove ljubav, to smo ti i ja. Ni far, the heart does go on. Once more, you open the door and you hear in my heart, and my heart will go on then. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli, jer ostaje uvek nešto zbog čega se i mrzi i voli. Svako traži novu ljubav, a stara ga boli, jer ostaje uvek nešto zbog čega se i mrzi i voli. Ne daj, ne pitaj, bez tebe dani su mi glupavi i prazni. Daj, ne pitaj, ja živim bez tebe ovaj život kao po kazni. Ja živim bez tebe ovaj život kao po kazni. The scars of your love remind me of us. They keep me thinking that we almost had it all. The scars of your love, they leave me breathless. I can't help feeling we couldn't have it all. Rolling in the deep, you have my heart and soul in your hands, but you played it to the beat. Oh, ne bih preživjela da mi odeš kad te zavolim.
U moru ljubavi ja uvek ostrvo tuge nalazim. Ne bih preživjela da te nemam kad na tebe naviknem. Na mome ostrvo tuge gdje nema mesta za druge ostajem. Da te volim malo je reći, ti si moj par pod zvezdama. I ja ništa ne bih znala o sreći da te još, da te još nisam pronašla. I evo dok čekamo konačnu odluku žirije, ne saznamo imena kandidata koji idu u dalji krug takmičenja. Predstavit ćemo vam specijalnu gošću za večeras, to je Firuca Čina. Firuca, dobrodošla u našu emisiju. Hvala, bolje vas našla, dobro večer svim gledaocima i takmičarima. Reci nam, koliko se dugo već ti baviš pevanjem? Pa, pevanjem se bavim, odnosno muzikom, od svoje četvrte godine. Potječem iz muzičke porodice i uvek je vladala ta muzička atmosfera, tako da sam nastavila tim putem. Reci mi, ti si snimila do sada i nekoliko pesma, ali tako, iz spotova. Kakav je žanr u pitanju? Koje pesme zapravo da, pevaš? Pa, zabavna muzika je u pitanju. Večeras ću vam otpevati jednu moju autorsku pesmu, Još ti verujem. Napisala sam muziku i tekst, aranžman Soran Bogdanović Riči. I eto. Evo, Firuca, reci nam, s obzirom da se dugo baviš većim muzikom, da li si imala slično iskustvo u vidu ovakvog takmičenja i ovo iskustvo u stvari kroz koje prolaze naši takmičari? Jesam, učestvovala sam na takmičenju Ja imam talenat i Prvi glas Srbije, tako da u potpunosti razumem takmičare i želim im puno sreće i da im kažem da treba da imaju veru u sebe pre svega. To je dakle presudno, tako da bi pobedili. Da. Hvala ti puno, a sada ćemo uživati u tvoje pesme. Izvoli. Ja nisam kao ti, da se naviknem na kraj, da mogu da zaboravim, da sam jednom volela, da pomirim se s tim, da više mi nismo mi. I kažem da sve u redu je, iako to ne mislim. Još uvek Još ti verujem,
samom kraju još jedno podsjećanje, dakle da za vašeg favorita možete glasati tako što ćete ukucati reč glas i broj takmičara za kojeg želite naravno da vidite i u dalji krug takmičara. Pod brojem 1 to je Andrea Sente, pod brojem 2 to je Vanja Fehir, pod brojem 3 Tanja Jovanović, pod brojem 4 Marija Dudovski, pod brojem 5 je Aleksandra Mandarić, pod brojem 6 je Radmila Stojaković i pod rednim brojem 7 Korina Troća. Dakle, ukoliko je jedan od vaših takmičara, dakle, favorit, ukucajte reč glas i broj vašeg omiljenog kandidata i pošaljite na broj telefona 2525. A sada ćemo čuti i konačnu odluku žirija, dakle, tačnije imena koji to kandidati idu u dalji krug takmičenja. Miloše, izvoli. Sada je došao pravi trenutak odluke. Evo, prvo bih želeo da pitam žiri, ste imali težak zadatak? Koliko mi je bilo teško da odlučite ko će proći u dalji krug? Svakako da je bilo teško, ali eto, mi smo se lepo dogovorili, izabrali dva kandidata koji idu dalje, pa nadam se da će svi biti zadovoljni našom odlukom. Tako kaže Nikola Matić, a sada ću ja reći Andrea Sente. Šta misliš, da li si prošla? Mislim. Odgovor žirija je bio da ti nisi prošla. Molim vas, aplauz za Andreju Sente. Možeš slobodno da odeš da sedneš. Korina? Kako se osjećaš? Ne znam. Jel misliš da si prošao ili misliš da nisi prošao? Da nisam. E pa nisi u pravu. Korina ide dalje direktno u polufinale. Molim vas veliki aplauz za nju. A sada bih želeo da mi Damir Stričević kaže kako je on video ovu emisiju. Pa iskreno, mislio sam da će biti malo bolje, sve ukupno, da će biti još malo bolje. Kandidati su bili ujednačeni. Korinu bi izdvojio, ona nam je onako, jednoglasni smo bili oko nje. Za drugog takmičara smo se malo lomili, ko će biti, na kraju smo se dogovorili, pa eto, to je to. Dobro, Damire, hvala puno. Tanja Jovanović, kako se osjećaš? Morat ćeš da se potrudiš da prikupiš što više publike za SMS glasanje, zato što je žiri odlučio ti danas ne prolaziš direktno u polufinale. Tanja Jovanović, molim vas veliki aplauz za nju. Aleksandra, mislim da se žiri složio da bi želeo da te vidi dalje, ali nažalost danas je moralo samo dvoje da prođe. Prikupi glasače i vidimo se u narednom krugu, ako budeš imala dovoljno SMS glasova. Molim vas, veliki aplauz za Aleksandra Mandarić. E, sada je ostalo samo vas tri, a pre toga želeo bih da čujem šta će reći Bane Jovanović. Bane, kako se tebi svidela ova emisija? Misliš da su mogli bolje da pevaju? Pa s obzirom da je prva emisija, očekivanja su bila onako svedena nekako na minimum. Bez predrasuda, svakako da je moglo bolje, ali opet, prva emisija, pa vidjet ćemo šta će biti dalje. Misliš da su bolje pevali u toku emisije ili u baražu? Bolje su pevali u baražu. Bolje su pevali u baražu. Kad razmislim ponovo, da, bolje je bilo u baražu. Nisu imali matrice, pa verovatno mi je bilo malo jednostavnije. Pa mislim da se malo su oslobodili posle tog prvog pevanja. Tu je bilo onako daleko nesigurnije. U baražu su svi delovali sigurno. Tu se i najbolje onda čulo ko može, ko ne može dalje. To je to. Hoćeš ti da kažeš ko je prošao dalje ili da ih držim još malo u neizvestnosti? Voditelj, voditelj. Kako se tebi činilo današnji takmičar? Pa malo je bolje. Uvijek može bolje. Ili misliš da si prošao? Ne mislim. Pa i u pravu si. Nisu te pustili danas. Molim vas, veliki aplauz. E, sad ovde da stanem između ove dve dame. Hoću da vidim za kome ćete dati jači aplauz. Da li Radmili ili Mariji? Ajmo, jedan jak aplauz za Mariju. A za Radmilu? Odlukom našeg žirija u sastavu Nikola Matić, Damir Stričević i Bane Jovanović. U dalji krug takmičenja ide Marija Dudovski.
Saznali smo imena dva kandidata koji idu u dalji krug takmičenja, ali ja vas još jednom podsjećam dakle, da možete glasati za svoje favorite, dakle da ovdje nije kraj i tako omogućiti nekom od naših kandidata koji nisu večeras prošli da prođu u drugi krug takmičenja. A to možete učiniti isključivo vašim SMS glasovima tako što ćete poslati glas na broj 2525 i broj vašeg omiljenog kandidata. Stigli smo do kraja prve emisije, nadam se da ste uživali, preporučujem svakako da budete sa nama i narednog puta. Miloše, šta možemo očekivati u drugoj emisiji? Ništa, očekujemo da će kandidati biti sve spremniji i spremniji, da će bolje pevati, da će emisije biti uzbudljivije, bit će negdje i više kandidata. I tako, da će biti manje treme. Da, očekuje nas znači, više dobrih kandidata, uzbudljive emisije, tako da žiri će biti na teškom. I sve strožiji žiri, pretpostavljam. Naravno, danas su bili dosta blagi. Biće sve strožiji, tako da pripremite se zato što vas tek očekuje pravi šou. Hvala vam na pažnji i vidimo se naredne subote. Prijatno. Prijatno, lako.